ime je Azra Kaljanac. Bavim se izradom unikatnog nakita od polimerne gline i reciklirajućih materijala. Zadnje neke 4 godine se aktivno bavim kreativnim radom. Prije sam to radila čisto iz svog zadovoljstva, za poklone, sebe sam brala, međutim vremenom je to preraslo, ta ljubav je iz hobija prerasla u moj posao. Položaj kreativaca nije baš sjajan na našoj zemlji. Nije toliko priznat, nije toliko cijenjen. Najviše je sad zasad cijenjen od strane turista ili recimo naših ljudi koji žive vani, koji evo sad dolaze sad iz sezone i stvarno podržavaju naš rad. Međutim, ja se nadam da ćemo vremenom, znači da ćemo uspjeti da napravimo nešto više s pomoć udruženja kao što je i vaš. Da se živiti onako super može, ne može. Znači, možeš da budeš na nekoj nuli, nekad malo da ideš u pozitivu sa tim novcem i to sve zavisi od tebe, koliko ćeš truda uložiti, koliko ćeš vremena uložiti, koliko ćeš reklame uložiti, znači u sebe. Bez toga nema ništa. Ali ja vidim, što se tiče mene, to ide sve na bolje. Podrška države nema. Nema podrške države, ja sam imala želju, imala sam volju da napravim svoj obrt, međutim jako teško izboriti se sa svim, sve je to skupo i puno je papirologije i sad zasad to ostaje za neki drugi period. Želja mi jeste, voljela bih imati, s obzirom da dosta radim henna tetovaže, znači što je jako traženo i ljudi mi se vraćaju, voljela bih recimo nešto u starom gradu, naravno. Tamo je nekako najprikladnije mjesto, mislim, za sve nas kreativce, ne samo za mene. Tako da voljela bih i mogu reći da imam u planu u nekom narednom periodu, ako ne sama, onda s nekim od kolegica da napravimo nešto, da na kraju krajeva pokušamo da uradimo, pa ćemo vidjeti ono, pokušali smo, znači imam u planu. Ja sam osoba koja kaže ono, sve mi to možemo, znači sve je do nas. Ja mislim, ako ja uspijevam sa svojim sinom, znači koji vodim, ja živim samo sa sinom, i ako ja uspijevam sa jednim sedmogodišnjakom da radim sve ovo i da stignem, mislim da može i neka žena druga koja ima podršku porodice i vjetu. Ja svim ženama ono, savjetovalo da nađu sebe nešto, da probaju malo, da dođu na sajem, što da ne. Dosta nas kreativaca će svakoj ženi pomoć, može s nama provesti dan, može me pokazati kako se radi, nek se nađe u nečem, niko se nije iz prve našao, nek proba od dekupaža do izrade, do crtanja, do svega i ništa ne može preko noći, za sve treba trud, ulaganje, odricanje od nekih stvari da bi dobio neke druge lijepe stvari. Evo ja pozivam kogod hoće lijepo dođe kod mene, gdje sam ja, ću mi stvarno pomoć koliko god mogu, savjetom, podrškom i bilo čim drugim. Znam kad je počelo sve, kako je počelo i znam i pratim i dosta mojih kolega, zapravo sve moje kolege, ja mislim da objavljuju na e-domačici i čak imam pozitivno ona iskustva mojih kolega da su prodali mnoge stvari preko e-domačice i meni je to jedna jako dobra pozitivna stvar i mislim da ćete vi uspjeti klijenti tako. Evo, sajam sam dobila, znači besplatan, što je ono ravno bingu da dobije ono grad Sarajevo gdje se sve papirno plaća. Mi dobivamo, znači, mogućnost da besplatno izlažemo i to u jako lijepom dijelu grada, jako posjećenom, u odličnom vremenskom periodu, mislim, kad je puno turista. Hvala.